Dobro ti jutro, voljena rođena Srbijo. Dobro vam jutro, rođaci. Neki već rade, mnogi spavaju, neki su na odmoru, ali dobro. Nije ni bitno, pogledat će kasnije. Šta sam hteo da kažem? A par stvari o medijima i manipulaciji. Svi mediji, štampani, elektronski, internet, manipulišu. Apsolutno svi i svi rade za nekog gazdu koji je na vrhu, koji je na vlasti i tako manipulišu sa narodom. Narod mnogo veruje medijima, to im je ostalo od ranije iz onog jednopartijskog sistema. Kako kod nas, tako i u svetu. Na zapadu je kao bila neka demokratija, jest kad bi se zezali. Znači, sve što je napisano, pa čak i u knjigama, ne vredi ništa. Možete sve obaciti. Sve medije možda isključite, i internet možda isključite. Jer na internetu prevlađuju gluposti, babasere i mrsomudi. Odem ja tako nekad, prelistam nešto i serviraju vam ljude pod zemljom koji žive, vanzemaljce, entitete, denzitete i ostale budalaštine. Serviraju vam neku lažnu istoriju gde umeću neke Hazare i Aškenaze koji nikada nisu postojali. Uhvate se mnogi to pa namerno protežiraju, neki veruju to, neki aj da zezam ostale. Treba da stave prst na čelo i da se malo pozamisle. Serviraju vam raznorazne grupe, grupacije, stranke i ostalo. Sve je to nametnuto. Ali vi nećete da shvatite i ne želite da primetite, jer možda niste cool ako to ne prihvatite. Serviraju vam novu zadrugu gde ulaze, u stvari pričao sam s nekim prijateljima, pa ti što ulaze, baš ih i briga, uzimaju kintu, ali budale ste vi što gledate to i pratite, a sve nam je nametnuto, rekao sam, sve se radi i vrti oko medija, oko manipulacije. Ali vi nikako da izađete iz te obmane. Zašto? Pa na niskom ste stepenu svesti, na onom maznom delu. Zato ne možete. Glava vam je u pesku. I ne možete da vidite neke stvari. Mnogi me sada kao otkrili, kao ja, ti si ovo ono. Ma ja sam odavno takav. Da ste me pratili od mog buđenja, bili biste i vi probuđeni. Da, samo oni koji mene prate su probuđeni. Ostalo, ma sve to laži za varavanje. Mogu da vam kažu šta evo hoće, ali ja kažem da vas lažu. Evo, ja vam govorim apsolutnu istinu. I jedinu istinu vam ja govorim, na bilo gde da se pojavim. Ja sam hodajuća istina, ja sam ta apsolutna istina. Trebalo je da bude emisija, ne znam zašto je Teša ne objavljuje, ali to je njegov problem, ako sme da je objavi, jer je onako isekao u pojedinim delovima, isekao mi je u pola rečenicu, u pola reči, kako će to da spakuje, i ja se sam pitam. Ne možete da shvatite da vam je sve nametnuto, da vi nemate svoj stav. I nikada niste imali. Zato što imate nametnute stavove. Probudite se, krajnje je vreme. Evo vidim, moj prijatelj Dragan Stanić posmatra, ja ga pozdravljam. Ovom prilikom. Znači, sve manipulacija i nametanje. Vi ste se uzdali u neke tamo
te zavetnike, te ove, te one. Manite se, bre, ljudi, ja sam rekao, to vam je isto kao i Miša Vacić, tako i ova Milica, zavetnica. Sve je prevara. Sve je to plaćeno od režima. Jer režimu je neophodna ta neka opozicija da bi bila demokratija. Kao što ih je Sloba sve svoje vremena osnovao, dao Budi Lončaru nekoliko desetina miliona evra i kaže, idi bre, osnuj ove stranke da imamo neku opoziciju ovde u Srbiji. Tako su nastale sve stranke. Eto, čisto da znate. Nema neke stranke koja je rođena iz naroda. A ima mnogih od onih koji se guraju, oni će da budu. Ja sam rekao Srbiji, mene, na primjer, niko ne može da vodi. Evo, ja sam apsolutni vođa i niko ne može da me vodi. Tako smatram da niko u Srbiji ne može nikoga da vodi. Dao sam predlog, dajte ljudi mediji da napravimo. Mi ćemo jedino da ih srušimo preko medija. Ali treba uložiti sredstva. Nemojte da ulažete sredstva u neke tamo, ajde da ne pričam. Uložite u jedan medij, srpski medij da bude, da će da se čuje istina, ona apsolutna istina. Tako možemo da pariramo ovima koji nas zavlače ne 30, nego 130 godina. Napravite konačno svoj stav. Stavio sam moju belešku od pre 10-12 godina, sada sam je stavio na fejsu, pojavila se, pa sam je ponovo stavio. Pročitajte malo, učite se. Ja imam svoj stav, a vi imate nametnute stavove, tuđe stavove, koje biste branili po cenu života. E, to radite. Nemojte da se prodajete za neku siću, ani za krupnu lovu. Šta će vam to? Upamtite, dušu sami čuvate. Niko drugi ne može da vam je sačuva. A ovo jeste borba za duše. Uhvatite se za materijalno i za onog zlog vuka koga hranite. Jel dobro? To je vaš stav, vaš karakter. A da, neki su od karaktera stvorili nacije. Ne smeš da kažeš da nekog ne bi uredio, da je džipsi, da je cincar ili stipsa. Odmah kao vređaš nekog. Ma koga vređaš? To je karakterna osobina. Ovi sa Facebooka nemaju pojma šta znači srpski jezik. Da je srpski jezik mnogo bogat. I da ima mnogo izraza za pojedine stvari. To nema ni jedan drugi jezik, ima samo izvorni, a srpski jezik je majka svim jezicima. Vidim, mnogi su se vakcinisali, zašto? Pa mora da putu idu na letovanje, pa idite u tri lepe, a onda kukate. Što te pare, što bacate po Grčkoj, Crnoj Gori, bilo gde, niste ostavili u Srbiju, da ste Srbiju obišli, Srbija je prelepa. Najlepša zemlja na svetu je Srbija. A vi, em ste se bockali, em morate da primite sad i treću bocku, a možda četvrtu, pa zatim i petu i desetu i tako. Možda neće da stignete do četvrte. Mnogi su već završili, posle prve, druge su završili. I nije mi ih žao. Sami su to odabrali, njihov problem. Rekao sam ja, mnogo se plašite za svoje materijalne živote, koji su bezvredni, ne vrede ništa, ne vrede pištiva baba. Mnogi gomilaju pare, šta će im to? Ono što zaradite treba da potrošite, odete da uživate malo. Mnoge rade, zarađuju, gomilaju i na kraju daju na raznorazne lekare. Opet pomažu farmako lekarsku mafiju.
koji ja ne verujem ni malo kao ni za ove vakcine, niti me interesuje šta stavljaju i to je sve laž, protežiraju razno razne gluposti, ali stavljaju neke otrove i razaraju imunitet u organizmu. A vi, ma bockajte se. Mnogi se bockaju u razno razne vene, a pomodarstvo je postalo i to. Nosite maske, gušte se na ovoj temperaturi od preko 40 stepeni. To samo budale mogu da rade. Treba vam vazduh. Ali dobro, rekao sam sve to vaše. Pratite babasere i mrsomude. Pratite one sa kreštavim glasom koji iritira, a vi možete da ih pratite. Ali dobro, vaš je problem. Možete da verujete vi u šta god hoćete. I verujete u ljude koji žive pod zemljom, da je zemlja šuplja, da je zemlja ravna ploča, da je zemlja okrugla spljoštena. Verujte slobodno da su ovde neki entiteti. Ma slobodno verujte. Niko vam ne brani. Uskoro, uskoro, vrlo brzo, jer vreme je relativna stvar, pogledat ćemo se i... Eto, ja to onako u prolazu s namerom. U ime Oca i Majke i Sina, oslobođeni i slobodni. Bog čuva Srbiju, Srbi vole Boga. Pomozi Bogu, Bog ti pomogao.